klasički juče pukla patika. Brzo su fotku objavili na netu, jer uvek ima internet fanatika, što svaku glupost odmah jave celom svetu. Kakav blam, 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 totalni je blam. Za ovo stvarno treba da se sazna, mogu klikom ljude da uništavam. Ko mi se ne sviđa, njemu sledi kazna, zato ja to šerujem. Ja ne šerujem. E, ja šerujem. A ja ne šerujem. Desi se tuča, nekog maltretiraju, a oko njih se brzo rulja skupi. Umesto da spreče, odmah snimaju. Svi su mnogo hrabri kada su u grupi. Ima moć, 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 moć. Ja to ne lajkujem. A ja lajkujem. E, ja ne lajkujem. Ih, kao da je ovo nešto važno. Hejtuješ samo zato što si ljubomoran. Nije tačno. Šta ako se meni prosto neko sviđa? Ej, džaba se pravdaš, provalila sam u kom si fazonu. Hajde sad malo da se uozbiljimo. To što smo mladi, to je samo naša prednost. Internet kulturi treba da se učimo. Misli pre nego što postaviš, ne veruj svemu što je napisano. Stop, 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 stop grupiranju. I tate i mame sada nek se spreme i njih da upoznamo sa sajber bukvarom. Treba svi da nauče, već je krajnje vreme. Okej, neću svašta da šerujem. Eto, lajkujem. Neću svašta da postujem. Eto, lajkujem. Neću više da hejtujem. I to lajkujem. Neću gluposti da lajkujem.